danas i sutra Regionalna razvojna agencija u saradnji sa Regionalnom privrednom komorom Pirot organizuje dvodnevnu besplatnu obuku za izradu biznis plana, odnosno za, da kažem, neke smernice i pomoć preduzetnicima, privrednicima, kako na što bolji način izraditi biznis plan. I upravo ono što ste rekli, negde im je, da kažem, ne samo prilikom apliciranja potreban, već i da bi sami svoje poslovne ideje nekako bolje spoznali, znali šta im je to potrebno od resursa, na koji način se finansije planiraju, na koji način se, recimo, upoređuju sa konkurencijom i na taj način budu konkurentni, odnosno u nekoj prednosti u odnosu na konkurenciju. Tako da, svakako posle završenih naših obuka, polaznici dobijaju sertifikate koji su im apsolutno priznati i negde jako značajni prilikom apliciranja u odnosu na one koji ne poseduju takve sertifikate, zato što već neki kroz te, da kažem, obuke najpre steknu neka znanja koje do sada nisu imali ili recimo obnove nešto što su prosto eto zapostavili ili zaboravili, sa tim nekim veštinama koje ne mogu steći u samom privrednom subjektu ili u samom nekom okruženju, mogu da iskoriste i primene za unapređenje sopstvenog poslovanja.